Niš, na rođendan mi je kao podvalio laksativ i rekao mi da su vitamini i ja sam imala sračku cijeli dan na svoj rođendan. I još se frajer zaključio u WC, tak da ne mogu ući na WC i ja ti se kunem, ja sam mislila, ja sad za 7,5 odlaska. Nemoj me Da. I ja sam ga pitala na kraju kao zašto si to napravio. U biti ispala je moja krivica, zato što smo mi, da znam, jer smo mi taj dan išli u ljekarnu. Dobro. I on je pitao ženu da mu da Dulcolax. I ja sam ga pitala šta je Dulcolax i on je mene kao smio se, nije htio reći da su laksativi jer je bila puna ljekarna i rekao je vitamini. I ja sam pogledala to i pisala je laksativ i ja sam zaboravila do idućeg dana na to i on kad je meni idući dan pitao kao iz zajebancije, ja sam to uzela i on nije mogu vjerovati jer je mislio da ja znam da se sjećam. A ja se nisam sjetila. Tako da biti ja sam glupa. Ali da, i onda mi je rekao kao, ja sam rekao, dobro, ali išao si vidjeti kak ih uzimam, zašto nisi nešto rekao? I on je rekao kao, pa mislio sam ako i nakon ovog ostaneš sa mnom, kao da je onda to. Kao, onda je onak super. Čekaj, povijest se ponavlja. Da. Da, i moja mama je isto srala na prvom detu. Ali ona je srala u grmlju, ja sam bar imala WC.